Srednja stručna škola nizom aktivnosti obeležava 30 godina uspešnog rada i postojanja. Centralna aktivnost je svečana akademija pod nazivom Svaki je čovek zvezda za sebe, jedinstven i neponovljiv. U ovom periodu imamo literarne konkurse, likovne temate. U toku sledeće nedelje ćemo proglasiti, da kažem, pobednika. Učenici su zaista zainteresovani, žele da učestvuju. Već dobar deo svečane akademije i predstave večera su u stvari učenici osmislili. Škola je, kada je osnovana, imala tri odeljenja, dva koja su obrazovala učenike za obrazovni profil tehničar za polimere i jedno odeljenje građevinara. Kao i tada i danas se prate potrebe na tržištu rada i ide u korak sa vremenom. Tokom godina profili su se menjali. 2004. godine uvodimo još jedno područje rada, lične usluge i muški i ženski frizer. Škola prati potrebe grada i potrebe privrede, tako da smo i školske 2020-2021. uveli dualno obrazovanje na smjeru tehničar za polimere, jako uspešno, mogu da kažem, jako uspešno dualno obrazovanje, odlična saradnja sa kompanijom Tigar Tires. Od 2019. godine imamo nove programe na smeru frizer. Ove školske godine smo uveli još jedan obrazovni profil, to je pedikir maniki. Srednju stručnu školu pohađa oko 130 učenika, a jedan od novih profila je manikir pedikir. Realizuju se brojni projekti, a ova obrazovna ustanova dobila je titulu Super škole.